uzela si njegovu ruku. Čiju ruku? Na ovog. U koga? Kako se zove ovaj sa zubi? Ervin. Da, ti si bila stvarno... Ervin, moj Ervin. Ne Ervin. Nego ko? Ovaj Crnogorac. Ma šta je Crnogorac? Ma čemu mi sad to pričate? To mi niko nije ništa reka. Šta to? Pa evo ja ti kažem, eto, čula Jeste si vi to vidjeli? Vidjela sam isto tako, čula sam. A šta, pokažite mi kako šta je? Ti si uzela njegovu ruku i šta? I on kaže, jel vidiš, šta kaže? A za šta sam to napravila? To je zajebancija sigurno neka bila. Šta ja znam da li ti bila zajebancija? Pa je, sigurno, poznaje sebe, ali brate, sam bila pijana. Čekaj, on rekao, vidiš šta radi tvoja devojka? Jeste. A on je rekao, ni ona moja devojka, pa kako nije spavao si s nju devojka do sad? Pa kaže, ja sam je samo jebao i ostavio. Pa ne mogu mu biti devojka nakon prvog, drugog dana, što sam mi znamo, šta je logično, razumite? Kužite. Ne znam, ništa ne kružim, Ne interesuje me, koji može to... Ali znate što ćemo reći, zavoli me Kalabaster, meni je bilo Idi ovo dobro, to baci u sam džak, ja, ne sramim se Kalabaster. ničega. Kalabaster, Ko? idi baci ovo